I pozdrav ljudi, ja vam su u novom klipu i danas, kao što možete vidjeti po naslovu klipa, danas radimo nešto nevjerovatno, tačnije ja sam danas postao pilot na 24 sata. I danas ću voziti avion, tako da ajde vidimo kako će to u stvari izgledati. I da vam pokažem, prvo imate ovakvu kameru iz pilotske kabine. Imate ovako, tako, tako, i sam tim ovdje možete vidjeti kako mi u stvari izgleda moj avion. Tako da, vi obavezno pre početka bacite like, subscribe i kliknite na to zvonce, jel te? Također zapratite i mog brata CS Idejama. Tako da, ja sam sad trenutno u Rimu, ajde, idemo, dakle... Hoćete, ajmo da idemo za Madrid. Idemo iz Rima za Madrid, tako da ovdje malo moram da povećam brzinu. I krećemo. Ovdje, kao što možete vidjeti, ovo, ček, možete sad malo smanjiti brzinu, dok ne izađemo baš na glavnu pistu. Ovo su putevi koji vode za pistu. Tako da, i ovdje ćemo već krenuti da povećamo brzinu, a ono kao vozilo koje ste vidjeli u kadru jeste bilo vozilo koje one velike avione, dakle dođu do prednjih točkova velikih aviona i onda dakle dođu do njih i uhvati ih za te prednje točkove gdje ih oni dovuku do ovih do ove glavne piste gdje se ja sad trenutno nalazim, a idemo sada poletanje, volan ide na gore i idemo sa poletanjem. Dakle, dragi putnici, ove let je iza Moskvu, letite Maxima Štaglije Airlines i trenutno jako nema nikog u avionu sve mene. Danas je tamo da će nas očekati lepo vreme, da neće biti snega, ali koga briga ako bude bilo snega, pa neće se valjda tamo sankate, mislim, ne znam. Idemo, tako da, a vi obavezno idite sada na moj kanal, bacite like, subscribe i klik na to zvonce, tako da. A ja ću vas sada pustiti da vi uživate u ovom letu, u ovom pogledu, a ja se isključujem. Da, samo još jedno upozorenje, sada nalazimo na neku Thunderstorm, tačnije oluju. Zdrava, kao što možete vidjeti, i dole možete vidjeti svo to zelenilo. Ali šta ćete, još malo pa ulazimo uza Rusiju. Sada smo trenutno negde između Srbije i Mađarske, tačnije na granici između Srbije i Mađarske. Ostalo nam je još nekoliko minuta putovanja, tako da nadam se da vam je udobno, udobno se smestite i da. Thank you.
Dobar dan, dragi putnici, trenutno se nalazimo pored Moskve, skoro pa iznad, mada ne toliko iznad, ali skoro do Moskve i uskoro stižemo. Ovako, ljudi, doputovao sam, tako da sada trebamo da pratimo ove tačke, kako bi smo lepo, bezbedno i uspešno sletali. Ja sada vozim da krećem koliko god mogu, a kad se samo još malo približimo pisti, ja ću da malo... smanjim brzinu. Tako da, ovdje je moj mikrofon od slušalice, tako da, kako bi me jasnije čuli, da li se čujemo? Razumete? Sada mi je stiglo obaveštenje da bi ja trebalo malo da smanjim brzinu i ne verujem. Ajmo, moramo, ja sam malo sad previše, sam se s vama sad nešto malo zapričao, tako da sada moram da sletim. To će biti malo teže, samo padim da napadnem u grad, dobro, stavit ćemo ovu točku, već ćemo već izbaciti. Mislim, evo dole, kao što možete vidjeti, grad je ispod mene. Tako da, a tu smo blizimo se pisti, eno dole da mahnemo nekom. Mi smo sada, gdje smo bili više puta u Madridu, u Berlinu, da samo nisam siguran, padam. Ajmo. Dakle, do danas, ja bukvalno nisam znao da srećem, ajde sada moram lepo da sletim, ajde. Molite, samo šmao ćemo se praziti. Tako je, uspješno smo sletali, ljudi. Uspješno smo sleteli, ali uspješno, i eto, dobio sam koliko, 5-4 zvezdice. Uzeti prijaka uzbuđenja! Da, i evo ga vidite kako to izgleda iz pilotske kabine. Ništa posebno. Sad trebamo ovdje da se uparkiramo. Tako da sad ću ovdje malo da ubrzam kako bismo se uparkirali, samo što onda sad neću nigde da se udarim, jer ako se udarim morat ću ići sve iz početka. Dakle, ovo je ta velika pista koja se nalazi u Madridu, iako da niste bili nikad na aerodromu, sada možete da budete sa maksimum, tačno sa mnom, a vi obavezno, ajmo malo da povećamo brzinicu, bre, ne mogu, bre, neću mi se mnogo vuče, bre. Dosadi mi se više toko da mi se vuče, opa, ne. Bravo. I dobili smo tu pilotsku licencu. Ali ja nešto što želim da uradim je da vidim koliko mi košta nov avion. Ovako, imam ovaj, ali želim novce da platim, ne želim da vam se subscribe na Facebooku. A ovaj 9000, opa, ne? Ne, čekaj. Čekajte, se možda samo pomeriti. Da imam koliko ovaj koža, 950. 900.000. Pa da, ljudi, ja trebam još mnogo da skupim, a evo koji bi ja tačno avion želio da kupim. Još mnogo moram da skupljam. A ja bi želeo da kupim, sad ću vam pokazati koji avion. Ovaj bih, ljudi, želeo da kupim avion. Gledajte koliko je dobar avion, stvarno odličan, i zamislite ovako da gledate kako poleće. Odličan, želeo bih da mu vidim i njegovu pilotsku kabinu, ali nema, 6,5 miliona košta, šta ćete. Ovako, ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu i to je to. Vidimo se, ćao!